Budžet opštine Inđija za narednu fiskalnu godinu trebao bi da bude usvojen do 20. decembra. Prema rečima predsednika opštine Inđija Vladimira Gaka, krenulo se sa njegovom izradom i već sada se zna da će u toku sledeće godine biti realizovan niz značajnih infrastrukturnih projekata. Sve ono što je u prethodnom periodu bilo na nekoj relativno zadovoljavajućem nivou, mi ćemo se truditi da podignemo u skladu naravno sa maksimalnim zakonskim mogućnostima, tako da to će biti neke definitivne smernice narednog budžeta i oko toga ćemo sigurno koncipirati sve, a naravno tu su i udruženja i sportska društva i sve ostalo. U svakom slučaju nijedna grana koju budžet dotiče i koja se finansira sa budžeta neće biti niža nego što je bilo u prethodnom periodu.